Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz piramide. Potrebno je da nađemo kolika je maksimalna zapremina pravilne četvorostrane piramide koja ima bočnu ivicu čija je dužina 3 cm. Dakle, bočna ivica naše pravilne četvorostrane piramide je 3 cm, s obzirom da je ta piramida pravilna, to znači da je u osnovi kvadrat, što znači da su sve ove ivice osnove jednake i jednake su a. Ako želimo da nađemo zapreminu te pravilne četvorostrane piramide, koristimo formulu da je zapremina jednaka baza puta visina kroz 3. Zapremina će biti jednaka, baza nam je kvadrat, pošto je dole kvadrat, formula za kvadrat je a na kvadrat. Znači zapreminu dobijemo tako što množimo a na kvadrat puta h kroz 3. E sad ovde imamo a, imamo h, ne bi bilo loše da izrazimo jednu promenljivu preko druge. Ajmo da vidimo šta je visina, znači ovde da kažemo u preseku dijagonala ćemo dobiti podnožje visine i kad spojimo ovako sa vrhom, tu će biti naša visina h i moramo da uočimo jedan pravougli trougao, recimo da uočimo ovaj pravougli trougao. Mi ovde imamo da je jedna kateta ova visina h, druga kateta će biti polovina dijagonale. Kad ja imam kvadrat dijagonala stranice a, dijagonala se dobija po formuli a koren iz 2. A s obzirom da je odavde do ovde polovina te dijagonale, znači to će biti a koren iz 2 sa 2. Drugim rečima, mi dobijamo neki pravougli trougao, gde po tekstu zadatka ovde imam da je 3 cm, imam h koje je nepoznato i ovde imam drugu katetu da je a koren iz 2 sa 2. I onda da, ovde je pravo ugao i Pitagorinom teoremom mi možemo da nađemo, dakle, da je h na kvadrat jednako 3 na kvadrat minus a koren iz 2 kroz 2 pa sve to na kvadrat, odnosno h na kvadrat će biti jednako 3 na kvadrat je 9 minus a kad kvadriram to je a na kvadrat, koren iz 2 kad kvadriram to je 2, 2 kad kvadriram to je 4. H na kvadrat će biti jednako 9 minus dvojku i četvorku skratimo sa 2, ostaće dvojka, znači to će biti 9 minus a na kvadrat pola. H će biti jednako koren iz 9 minus a na kvadrat pola. I sad mi možemo to da ubacimo u ovu našu jednačinu. Ja ovde čak i da bih izgubio ovaj razlomak, pomnožit ću celu jednačinu sa 3, da mi nekako račun bude lakši. Znači 3 zapremine dobijamo po formuli a na kvadrat puta h, a umjesto ovog h ja ću napisati ovo što sam dobio, znači koren iz 9 minus a na kvadrat polovina. E sad, maksimalnu zapreminu dobijamo kada imamo maksimalne vrednosti, odnosno optimalne vrednosti ovog a, tako da ova zapremina bude maksimalna. E sad, ako imamo maksimalnu vrednost, to će značiti da će ovaj izvod ove funkcije po a biti jednak nuli, što znači da ću ja tražiti izvod ovde koji će morati da bude jednak nuli. Znači izvod od 3v će biti 3v prim, treba da bude jednak izvodu od a na kvadrat puta koren iz 9 minus a na kvadrat sa 2 izvod, a to treba da bude jednako nuli. Sad ovde vadimo izvod po formuli za izvod proizvoda, znači ako imamo nešto x puta y, pa vadimo izvod od toga, to će biti izvod od x puta y plus izvod od y puta x. Pri čemu ćemo uzeti da je ovo a na kvadrat x, a ovaj koren da nam je y. Znači imat ćemo izvod od a na kvadrat puta ovaj drugi, znači bit će koren iz 9 minus a na kvadrat polovina plus a na kvadrat puta izvod od 9 minus a na kvadrat polovina, treba da bude jednak nuli. Izvod od a na kvadrat je 2a, pa prepišemo ovo puta koren iz 9 minus a na kvadrat polovina plus a na kvadrat puta, imamo ovde koren, mi znamo da izvod od korena, recimo ako kad imam koren iz x, izvod od njega je 1 kroz 2 koren iz x, znači ovde će izvod ovoga biti jednak 1 kroz, tu jedinicu za sad neću opišem, kroz 2 koren iz 9 minus a na kvadrat pola, ali zato što je ovo složena funkcija, znači nemam samo koren unutar korena x, nego imam ovde nešto malo čudno, imam i devetku i minus i a na kvadrat i polovinu, onda ćemo morati da nađemo izvod i od toga. Znači plus moramo da nađemo izvod i od
9 minus a na kvadrat pola, znači to je izvod složene funkcije da je jednako nuli. To je dalje jednako 2a puta koren iz 9 minus a na kvadrat pola plus a na kvadrat puta 2 koren iz 9 minus a na kvadrat pola. Izvod od 9 je 0 s obzirom da je to konstanta, minus napišemo izvod od a na kvadrat je 2a i kroz 2 prepišemo po ovu dvojku i dvojku skratimo pa ispostavi se da je tu samo minus a, to je jednako nuli. Sad meni ovdje smeta ovaj razlomak, dolijem i dvojku i koren pa ću celo jednačinu da pomnožim i sa tom dvojkom i sa tim korenom kako bismo izgubili sve to. Znači ovdje imam 2a koren iz 9 minus a na kvadrat pola pa množim s ovim 9 koren iz 9 minus a na kvadrat pola plus a na kvadrat. E sad ovo i ovo kad pomnožim to će se pokrati, znači ovo ima se skrati s ovim i ostaće mi bukvalno samo ovdje a na kvadrat puta ovo minus a, a to će biti minus a na treći, to treba da bude jednako nuli. E sad množim ovdje ovu dvojku i ovu dvojku, to će biti 4, prepisujem a i množim ova dva korena, bukvalno se taj koren gubi, kao da tu imam, kao da sam množio koren iz a i koren iz a, kad pomnožite koren iz a i koren iz a dobije se a, tako da i ovdje ovo pomnoženo gubi se koren i ovako minus a na treći treba da bude jednako nuli. Sad ovdje množimo 4a puta 9, to će biti 36a minus, množimo 4a sa minus a na kvadrat pola, znači možemo skratimo četvorku i dvojku sa 2, ostaće dvojka i množimo a sa a na kvadrat, bit će a na treći. I dopišemo ovo minus a na treći, to treba bude jednako nuli. Sad ovo možemo malo sredimo, bit će 36a minus 3a na treći da je jednako nuli, sabrali smo ova dva koje su, da kažem, negativna. Ajmo da nastavimo zadatak, šta znam, recimo ovdje negde. Možemo da izvučemo zajedničko ispred zagrade trojku i a. Kad iz 36 izvučemo trojku, ostane 12. Kad iz 36a izvučemo a, to a više nemamo. Minus iz 3a na treći kad smo izvukli trojku, te trojke više nema, a iz a na treći kad smo izvukli a, ostaje a na kvadrat. To treba da bude jednako nuli. E sad ova jednačina je jednaka nuli kad je 3a jednako nuli ili kada imamo da je 12 minus a na kvadrat jednako nuli. Kad je 3a jednako nuli, to će značiti da je a jednako nuli, to rješenje odbacujemo, ne može dužina naše stranice da bude jednaka nuli, a drugo je rješenje kad je 12 jednako a na kvadrat, odnosno a na kvadrat će biti jednako 12. E sad nema potrebe ja to da korenujem, mada je to lepo se korenuje, zato što meni zapravo se traži kad ja gledam zapreminu a na kvadrat. Ajmo sada da nađemo i čemu nam je jednako h, pošto ne mogu da nađem zapreminu bez h. Dakle, se podsjetimo ovoga što smo dobili, h je jednako koren iz 9 minus a na kvadrat pola, odnosno h će biti jednako koren iz 9 minus a na kvadrat je 12 pa pola, h će biti jednako koren iz 9 minus 12 kroz 2, to je 6, dakle dobijemo da je h jednako koren iz 3. I sad je potrebno da nađemo zapreminu, dakle zapremina je jednaka a na kvadrat puta h kroz 3, zapremina će biti jednaka a na kvadrat smo dobili da je 12, h smo dobili da je koren iz 3 pa kroz 3, skratimo 12 i 3 sa 3, ovdje ostaje 1, ovdje 4, dakle dobijemo da je zapremina 4 koren iz 3 cm kubna. Rešenje našeg zadatka, odnosno maksimalna zapremina, zaokružujemo kao tačan odgovor, odgovor pod E. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.